Ćao dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas se šminkamo za dan zaljubljenih. Znam da sam u nekom od prethodnih videa uradila neki predlog za šminku za dan zaljubljenih i to je bilo u, čini mi se, videu gde sam se šminkala samo sa high-end proizvodima i tamo sam snimala tutorial sa Huda Beauty New Nude paletom. Zato sam danas želela da uradim tri u jednom. Dakle, tutorial za dan zaljubljenih koji će da bude ultra brz i jednostavan i koji će da bude samo sa drogerijskim proizvodima i pošto će ipak da bude 4 u 1 jer znate mene, isprobat ću i neke nove proizvode danas koje su mi nedavno stigli i možemo da počnemo sa šminkanjem. Nadam se da je sad svetlo malo bolje, pokušavam da namestim podešavanje na kameri da vidite bolje i jasnije šta radim. Prva stvar i stvar koju ću ujedno danas prvi put isprobati jeste nova baza koja mi je stigla pre par dana od Ingrid Cosmetics, dakle make up base za popunjavanje bora. Izgleda ovako. I isto je staklena bočica kao i kod ove baze koja je providna kao silikonska. Nemam pojma šta da očekujem od ovoga. Kaže da popunjava bore i to je revolucionarna formula koja trenutno poboljšava ten i daje koži savršen izgled. Savremeni sastojci sadržani proizvod kombinuje sposobnost trenutnog popunjavanja bora i dubokih nabora na koži, istovremeno čineći da koža zrači. Ćemo da vidimo da li je to istina. Idem prvo sa jednom pumpicom u... dobro... skroz je bela. Aha, da. Pa pretpostavljam da je ovo isti fazon kao popunjavanje pora, zaglađivanje kože, ali pošto kaže da popunjava i bore, ja ću ovo da nanesem i ispod očiju. I posebno ću se fokusiram na ovaj deo oko usana. Dobro. Ova strana lica gde sam nanela i ova strana lica. Jasno vidim da ovo itekako matira i da baš lepo zaglađuje. Nije mi je bila dovoljna ova jedna pumpica, tako da ću staviti još pola one pumpice, onako da pola sam stisnula, nisam skroz. Još ima neki baršunast osjećaj na licu. Suva je, ne osim da je nešto masna, je više onako puderasta, ne znam kako da nazovem taj osjećaj. Ali baš mi je lepo zagledala koža, moram priznati. Sad koliko popunjava bore, to ne znam, to ćemo da vidimo kada nanesemo tečni puder, ali ovo za sada... mi se jako dopada. Ingrid očito ima jako dobre proizvode za lice i mnogo mi je žao što se ne priča o ovom brendu više, tako da da. Kada smo kod tečnog pudera, tu neću koristiti ništa novo, Ingrid Ideal Matte Foundation, neću više da vam pričam o ovome, znači stvarno sam počela da vas zavim. Uglavnom idem da nanesem puder, pa idemo dalje sa korektorom. Stavila sam puder i moram samo da kažem nešto. Ovaj primer je predivan. Još mi je dodatno zagladio pore i kožu i jako dobro izgleda. Tako da još jedan top proizvod od Ingrida. Ne znam tačnu cenu ovog primera, mislim da je nekih 750-800 dinara kao i svi njihovi tako primeri proizvode za lice. Ostavit ću vam svakako naravno linkove svega što sam koristila, ali puder mi izgleda jako, jako dobro. Što se korektora tiče, tu također nemam ništa novo, ali imam novo nešto što nisam sigurna baš da li je pametno da koristim, ali moram da probam. U pitanju je također Ingrid, ovo mi je sad stiglo pa zato vam pokazujem jer je novo. Ingrid Ideal Face Contouring Cream. Ovo su kremasti proizvodi, kremaste konture. Ja sam ovo samo svočavala, dakle imamo nijansu za konturisanje, nijansu za posvetljivanje i highlighter. Ali highlighter neću koristiti danas, jer želim da ispravim nešto drugo pre nego što setujem lice. Dakle, da znate da nisam još uvijek setovala lice. Ali, hajde da probamo da konturišemo s ovim što danas. Samo da vidim sa čime ću da konturišem, pošto ja nešto nemam. Četkice za kremasto konturisanje, sad ću da probam da nađem. Našla sam jednu četkicu. Ovo je iz Sophie's Choice, onog prvog njenog seta. Uzela sam malo na četkicu, samo da vidimo. Dobro, nije mnogo jako. To je super. Ja inače ne koristim kremaste proizvode za konturisanje uopšte. Nikad to nešto nisam voljela, ali sam prosto htjela da probam ovo i da probam nešto. Da izađem malo iz svoje zone komfora, ali tako? Tako lepa nijansa. Moram priznati. Sad ja ne znam da li ja radim ovo dobro, jer stvarno kažem opet, ne razumijem se. Ali hajmo odmah na blendanje da vidim koliko se brzo suši. Da, jako se brzo blenda. Kremasto konturisanje je super ukoliko imate suvlju kožu i ne želite da preterujete sa praškastim proizvodima. Tako da, ako imate suvu kožu, ovaj proizvod možda bi mogao da bude super za vas. Ajde, malo ću nos. Što da ne? A baš sam pažljiva, znate koliko malo idem sa ovim.
Ovo se jako, jako, jako lako blenda u kožu, što mi je fascinantno. Idemo na ovu svetliju nijansu. Idemo ponovo Sophie's Choice četkica sintetičke dlake. Nanosim ovo svuda tamo gde bih nanela korektor inače, da posvetlim. Da, ovo se jako lako blenda. Znam da nisam nešto puno konturisala i nešto prejako, ali prosto plašim se jer je nov proizvod pa nisam toliko upoznata sa time kako se ponaša na licu i kako se blenda, ali ovo je vrlo, vrlo solidno, posebno, a kažem opet ako imate suvlju kožu i ne želite previše praškastih proizvoda na licu, dakle više želite da sijete, da blistate, da vam koža bude, da izgleda hidrirano. Da ne izgleda previše suvo, jer kada naravno setujemo tečni puder, preti koža prosto da izgleda suvlje. Što se korektora tiče, nemam ništa novo, bar ne da ja znam, ne. Tako da ću koristiti Maybelline Age Rewind ili ti Instant Anti-Age Eraser. Ovo mi je sada trenutno od drugerijskih korektora omiljeni. Znam da se nekima dopada, nekima se ne dopada, meni je ovaj korektor odličan. Baš me zanima da li će ovaj primer pomoći u tome da mi se ne uvlači korektor u bore ispod očiju. Ako pomogne, imamo pobednika. Još neću setovati lice, želim još nešto da isprobam. Ovo sam videla na Bojanom Instagramu, da je ona ovu Lumsovu metalik tečnu senku koristila kao highlighter. I to je izgledalo apsolutno fenomenalno. Nijansa koju ovdje imam je bež. Sad ću vam pokazati na brzaka swatch. Ovo je predivno, žao mi je što vam ne pričam češće o ovome, ali ni ja ne koristim sama toliko često ove senke jer uglavnom sam u žurbi. Pogledajte ovo kako sije. Ovo možete da vidite. Fantazija. Tako da ćemo ovo da provamo na licu. Iz pipetice vadite proizvod. Tako da to mi se baš sviđa taj sistem. Ovo je iz Sophie's Choice seta. E201 je četkica i izgleda kao ona tvor četka, samo mala. Idemo u ovu senku. I idemo odmah na blendanje. Vodite računa, jako se brzo suši. Šta kažete? Dakle, čim je nanesete, morate odmah krenuti da blendate. Tako da je ovo još jedan super trik ako imate suvu kožu. Nikako nemojte da koristite ovakve tečne i kremaste proizvode kada setujete lice sa puderom u kamenu ili u prahu, zato što će izgledati jezivo. Mnogo mi se dopada što mi uopšte ova senka nije pomerila puder nijednog momenta, nego baš se lepo stopila sa tečnim puderom. Tako da nastavljamo na drugom obrazu. Samo što želim da probam sa drugom četkicom jer ovo mi mnogo precizno nanosi ovo, tako da ću probati sa ovom pufnastom koju inače koristim za highlighter. Da, definitivno je bolje sa ovom. Dodat ću još malo na ovaj obraz, bolje mi je sa ovom četkicom, definitivno. Izgleda malo neuredno u početku, međutim kada krenete da blendate, mislim da vam je za ovo neophodan beauty blender ili prst, odmah krenite da blendate. Vrh! Stavit ću malo i na nos, iznad usne. Mogu vam reći da mi se ovaj look mnogo dopada, a nisam setovala lice. Možda ćemo samo setovati te zonu, a ovo ću ostalo ostaviti ovako. Sviđa mi se ovo, sviđa mi se jako. Setovat ću onda kažem samo deo ispod očiju, tu opet nemam ništa novo, tako da Rimmel Lasting Finish. Trudim se da izbegnem ovaj deo gde sam nanela ovaj tečni highlighter, odnosno u tečnu senku. Jasno vam je naravno da ću setovati bradu, čelo, tu se uvijek prosijam. To moram da setujem kako znam i umem. I ovaj deo ispod konture ću setovati. Konture mi se i dalje vide. Ovo mi je malo čudno izblendana, verujem, zato što mi je to bio prvi pokušaj. Ovo mi je mnogo bolja. Sljedeće što želim da nanesem je bronzer. Ingrid. To je to što se tiče bronzera, dakle nisam konturisala, preći ću još jednom beauty blenderom. Što se tiče obrva, tu nemam ništa novo, koristim
već standardno neke moje proverene proizvode, a zabavila sam da rumenilo sam dobavila. E, hoću da koristim ovo rumenilo od Wet n Wild Color Icon. Ova je nijansa Apricot in the Middle. Mnogo mi je lepo ovo rumenilo. Nije uopšte jako, vrlo je suptilno, ali mnogo, mnogo lepo izgleda na obrazima. I ima blagi osjećaj. Preko ću da dodam malo, samo malo, moram, zato što mi je ovo totalno ono Valentine's Day highlighter, Divage Holo Eyes Holographic Eyeshadow. O ovome sam pričala da sam se oduševila kako izgleda na obrazima i preko celog rumenila ću onako da ga dodam, čisto da dodam highlighta. Nekako kad pomislim na šminku za dan zaljubljenih, pored toga što sam u fazonu daj mi sve crvene ili daj mi sve roze, nekako mi je cool da taj dan, to veče, koža onako izgleda sveže i blistavo i malo manje mat i malo manje natrpano. Dobro, daleko od toga da ovo sad ne izgleda natrpano, vrlo se vidi da sam našminkana, ali nekako mi koža izgleda svežije i highlighter je najbolji prijatelj kada su takve stvari u pitanju. Idem da uradim obrve van kamere i nastavljam sa senkama. Uradila sam jedno oko van kamere, kao i obrve. Htela sam prosto da isprobam šta želim to da vam pokažem, a da je jednostavno, da je efektno. Prva stvar koju sam koristila je ponovo Lumse Metallic tečna senka. To je ono što imam na kapku. Također ću je staviti na moju paleticu. Ponovit ću vam, morate jako brzo raditi sa ovom tečnom senkom, zato što se jako brzo suši i onog momenta kada se osuši ne mrda, znači kao tetovaža je, ne mogu da vam objasnim. Mnogo su dobre ove senkice, tako da nanosim nju na kapak sa pljosnatom četkicom od sintetičke dlake, ovo je Aurina. Imam gomilu ovih četkica, ovo vam uvek treba u životu za korektor, za cut crease, za ovakve senke, za kremaste senke. Dakle, sa njom idem samo na kapak i do pregiba. Onda sam tražila paleticu koja je pristupačna i brza. Ovo sam skoro dobila na Nixom eventu, Ultimate Edit paletica senki. Sadrži 6 senki koje su onako prilično bazne, simpatične. Prvo idem u ovu ciglasto crvenkasto brown senkicu i sa njom blendam pregib. Dakle, ako radite brzo sa ovom Lumsovom senkom, moćete lepo da je izblendate. Međutim, ukoliko pustite da se osuši, vrlo je velika verovatnoća da će vam ostati crta. A to ne želimo da nam se desi. Dosta vas mi piše da ne sečem deo gde blendam senku, ali spremam vam video sa nekim mojim trikovima za make-up, gdje ću pokriti također kako ja blendam senku da izgleda što bolje. Zatim idem u ovu najsvetliju bež senku i blendam iznad ove da bi dobila tu gradaciju. To je jedan od trikova. Zatim također iz ove palete idem u ovu pretposlednju, neku kao burgundi zagasitu nijansu i sa njom idem preciznije u pregib sa preciznijom četkicom. Zatim sam probala, zašto mi je ovo oko crvenije od ovoga, ne znam, vjerojatno sam ovdje malo manje dodala ove senke. To ćemo sad odmah da popravim. Desi se tako nekad da se zaigram. Probala sam da uzem ovu Shimmer Metallic senku, međutim, pigmentacija je iskreno baš, baš loša. Mislim, uradit ću to svakako na ovom oku, samo ću malo preći, ali nisam dobila baš ništa. Tako da ove shimmer nijanse mi se ne dopadaju. Ova bronzana nije loša, stvarno. Evo sad ću vam pokažem swatch. Dakle, ova bronzana je baš lepa, međutim ova kao da je pečena, ne znam. Baš je nikakva pigmentacija, ne znam o čemu se radi. Što se tiče donje linije oka, mešam ove dve i sa ravno sečenom četkicom idem ispod linije trepavica. Izblendat ću sve sa ovom koju smo koristili prvu pregibu. A što se highlighta u unutrašnjem uglu oka tiče i ispod obrva, koristim ovu Lumsovu mono senku u nijansi 07 nude. Pričala sam o ovoj senki kao o savršenom highlighteru. Mnogo je dobro. Ovo ako niste uzeli još, ne znam što čekate, toliko je savršena. I ima taj blagi
rozikasti ocijaj, kada onako uhvati svetlo, fenomenalno je. Dodajem malo i ispod linije trepavica u unutrašnjem uglu. I to je to što se tiče senki, bukvalno. Što se tiče unutrašnje linije oka, koristit ću ovu Divaž olovku za oči koja je u nekoj nude rozikastoj nijansi. Evo, samo ću malo zagrejati na ruci da mi lepše ostane. Ukoliko želite da izgled bude nežniji, dodat ćete svetli olovku. Ukoliko želite da bude malo jači, malo opasniji, dodat ćete crnu ili neku tamnu olovku u vodenu liniju. Nećemo nositi eyeliner, zato što potrebno nam je da ovo bude brzinski make-up look, tako da ću naneti veštačke trepavice samo. I idealne veštačke trepavice koje možete uzeti ako ne nosite eyeliner jesu Lumps Natural Looking Style Lashes. Ja ovde imam broj 2, dakle model 2. Jako se lako nanose zbog te svoje silikonske tresice. Naravno nisu, sad ne znam, nije ono neke leptir trepavice koje će vam izgledati kao malikačke tiče za oči. Ne. Vrlo su prirodne i mnogo se lako nanose i posebno su dobre ukoliko ste početnik kada je u pitanju nanošenja veštačkih trepavica, tako da idem da ih stavim i vraćam se sa Carmina. E da, jedan brzinski tip, ukoliko vam se desilo da ste malo prešli sa senkom previše dole ili ako vam nije baš oštrta linija, želi biste da bude oštrija, uzmete četkicu sa mrvicu korektora ili tečnog pudera i onda na dlanu uzmete prosto malo da je očistite. I onda samo počistite taj deo. Neće vam poremetiti puder, a učinit će da vam senka izgleda mnogo, mnogo oštrije i lepše. Eto ga. Dobro, trepavice su tu. Mogu vam reći da su ove trepavice toliko jednostavne i lagane i uopšte nemam utisak da mi je nešto teško onako na kapcima, tako da ako ne volite nešto preterano da nosite veštačke trepavice ili ne znate, možda bi bilo super da počnete vežbati sa ovakvim trepavicama koji imaju tu providnu silikonsku tresu i baš lepo prijanjaju na samu liniju kapka, tako da to je odlično. Što se maskare tiče, koristit ću ovu Deborinu 24 časa Instant Maxi Volume. Ja mislim da je to ista maskara kao ova, koju znate da sam obožavala i koju sam potrošila. Čuvam je, ne znam ja zašto. Sad ću pogledam da li su iste četkice, samo sekundu. Nisu iste četkice. Slične su, ali nisu iste. Dobra je ova maskara, sviđa mi se, kažem, zato je koristim. Ove trepavice su predivne. Što se tiče usana, nisam mogla da nađem ovo Lumpsovu olovku u toj bordo crvenoj nijanci. Svuda sam je tražila po kući, nestala je, bukvalno nestala. Tako da ću nositi ovu drugu pa ćemo da vidim kako će da izgleda. Pošto ovo prilično sve crveno, a ova je neka ljubičasta nijanca. Probat ću nju što da radim. Da, definitivno se ne slažem baš puno svojim make-up lookom, ali navikli ste već na mene. Se meni tako stvari ne slažu. Ali ćemo da probamo da popravimo stvar malo ovako. Ovdje ću preko istu ovu olovku, samo u nijansi Irish Coffee. Mislim da je sad bolje. Rekla bih da jeste. Sviđa mi se kako ovo izgleda. Baš, baš. Ova olovka su fenomenalna, već sam pričala o njima, neću da dužim puno. Sjetila sam se da imam jedan highlighter, a pošto želim još da sijem, koristit ću njega. Ovo je Ingrid Cosmetics HD highlighter i kada sam ga swatchovala nisam nešto pala u nesvest. Nisam bila pozvano kao wow što je lepo. Međutim, na licu ovo je izgleda fenomenalno. Ovo sam već probala, ja mislim, drugi dan kako mi je stiglo. Tako da ću dodam mrvicu ovog highlightera. Još i ja. Ljudi, stan zaljubljenih je sve dozvoljeno. Čak i da sijete ovoliko i zabijano. Morala sam da zasijem još, šta da vam kažem. Bez obzira na to da li ste zaljubljeni ili niste, ili prosto idete sa drugaricama u izlazak jer bojkotujete dan zaljubljenih ili Sveti Trifun, kako ko voli da nazove 14. februar. Ja znam da ja 14. februara slavim ne samo kao dan zaljubljenih, već i kao rođendan moje mame. Tako da, da, ovo je make-up koji ću nositi večeras. Nadam se da vam se ovo dopalo, nadam se da ste možda otkrili neke nove proizvode koji su vam interesantni. Ja vas ljubim puno i vidimo se za koji dan u novom videu.